Od danas do kraja avgusta na teritoriji Pirota i okolnih sela biće zamenjeno oko 6300 svetiljki. Biće izmeštena merna mesta koja su sastavni deo sistema i postavljeni novi sistemi. Gradska uprava Pirot i firma Emporio Tim pokrenuli su projekat javno-privatnog partnerstva kroz program rekonstrukcije javne rasvete u gradu. Ovo je projekat javno-privatnog partnerstva gde je obaveza privatnog partnera da uloži svoje sredstva u opremu i da ceo sistem održava u garantovanom periodu, to je period od 12 godina. To održavanje podrazumeva pre svega garantovanje ušteda u električnoj energiji, garantovanje kvaliteta osvetljenja i garantovanje određenog minimalnog procenata ispravnosti svetiljke. Sistem javnog osvetljenja na teritoriju Pirota, ako gledamo u odnosu na druge lokalne samouprave, je u nekom solidnom stanju, međutim ako gledamo u odnosu na parametre i naše želje, ima dosta potencijala za unapređenje. Samim tim smo prepoznali taj potencijal i krenuli u ceo ovaj projekat. Opet podvlačim, imamo više ciljeva koje mislimo da ćemo da ostvarimo kroz realizaciju ovog partnerstva. Pre svega poboljšanje kvaliteta osvetljenja, poboljšanje usluga, znači maksimalnog održavanja sistema i onaj efekt, znači smanjenje energije, potrošnje energije koji rezultuje smanjenjem utroška, znači utroška i za električnu energiju i utroška za održavanje. Nenad Nikolčić, program menadžer Emporio Tima, kaže da će posao biti završen u predviđenom roku, a prve procene su da će njihova ulaganja u LED rasvetu i nove sisteme koštati oko 2 miliona evra. Neka procena je, naravno, ovo je projekat te koju u ovoj prvoj nekoj fazi samofinansiranja dosegao do nekih par miliona, skoro 2 miliona eura, ali vidjet ćemo još koliko će, naravno, živa je stvar u implementaciji, koliko će to izneti i koliko će nas na kraju zaista to koštati, obzirom da smo u obavezi da to zaista dovedemo u stanje i nama je u interesu kao i svima da to zaista bude neki reper koji će ostati za nas i da će naši radovi pričati za to, tako da imamo već iskustava, imali smo iskustava po drugih gradovima, znamo šta je to nosilo sve sa sobom. Negde cifra koja se kreće u procentima uštede nekih 70% koji treba da se ostvari prelaskom na LED rasvetu. Posebno će biti kompleksan posao u pirotskim selima zbog razuđenosti terena. Nama je neki plan, ako naravno ovako vreme bude kao što je danas, da to završimo negde uži centar grada do kraja meseca i onda da krenemo na okolna sela. Ona su razuđena, znate i sami, za to nam treba više vremena, tako da negde je neki realan plan do možda kraja avgusta, prve nedelje septembra bude gotova rekonstrukcija što se tiče rasvete i naravno pratit će izmeštenje mernih mesta. Ovo je treći projekat javno-privatnog partnerstva koji realizuje grad Pirot. Do sada su sa privatnim partnerima sarađivali u oblasti toplotne energije i saobraćaja.